Ako je muka živa oguliti jaje, a trebalo bi da ide ovako, onda pogledajte ovaj video, možda bude koristan. Ako vam se desilo da se jaje teško odvajaju od ljudske, pa se belance raspadne do te mere da samo žumance ostane celo, ima i nas koji kašikom vadimo belance iz ljudske. Zato danas testiramo jedan od saveta sa interneta. Taj savet glasi: ako jaje odmah nakon završetka procesa kuvanja potopimo u hladnu vodu, mnogo će lakše da se ljušte. A da bi priču malo začinili, kupili smo i jaje iz supermarketa, a domaća su od naših koka iz bloka. Da, i ono što je još bitno da se kaže, sva jaja smo kuvali jednako. 5 domaćih i 5 iz supermarketa. Stavili smo u hladnu vodu, a zatim uključili ringlu da se voda lagano zagreva. Jaja su bila stara 7 dana. Trebalo je oko 15 minuta da voda proključa. Ako ne želite zeleno žumance, ovo je ključni moment. Kada počne da vri, smanjite vatru za jedan podeo i ostavite da krčka tako, tačno 5 minuta. Ako kuvate kraće, žumance će biti rovite. Ako kuvate duže, pozeleni. Sad, to zeleno nije ništa štetno, to je hemijska reakcija gvožđa iz žumanceta i sumpora iz belanceta. Žumance postane nekako suoparno i brašnasto, to je meni najveći problem, ali ne gubi na svojoj nutritivnoj vrednosti. Više narušava estetiku i sam ukus. I to je to, sad kad je voda provrila, idemo još 5 minuta i ostavljamo lagano da se voda ohladi na ugašenoj ringi. I upravo sad gasim šporet. Kako bi se opna što bolje odvojila, bitno je da ta voda u koju stavljate jaja bude baš hladna, znači ili iz frižidera ili kao što smo mi ovdje uradili, stavili smo led.
A zatim smo ostavili tako dok se sav led nije istopio, što je trajalo nekih 15 minuta. A sad, trenutak istine. Prvo krećemo sa domaćim jajima. Prvo ide lepo, pustit ćemo vam ubrzano sve ovo da pogledate. A ovdje vidimo jedno sa farme koje je naprslo tokom kuvanja. 1-0 za koku iz bloka. Ali bez obzira na to, ono se i dalje lako guli. Kao što vidite, nije bitno da li su jaja domaća ili sa farme, to jest iz supermarketa. Ako ih pravilno skuvate, nema problema sa guljenjem. Ajde uzdravlji, oguli taj like ako ti je video bio koristan i zaprati kanal Koka iz bloka bre.